novogodišnjih i božićnih praznika povećava se broj saobraćajnih nezgoda koji izazivaju vozači pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci. Zato će i tokom predstojećih praznika saobraćajna policija sprovoditi intenzivne kontrole. Svaki zaustavljeni vozač biće alkotestiran, a u slučaju postojanja sumnje, vozači će biti testirani na prisustvo psihoaktivnih supstanci u organizmu. Budi odgovoran. Nemoj da voziš ukoliko si konzumirao alkohol.